Da napomenem još jednom, zakopavanje jeste dozvoljeno, ali to je daleko od toga da je to najbolje rješenje. Možda je veterinarska inspekcija procenila da bi veći rizik od širenja zaraze bio da se te životinje otpreme dalje u kafileriju, tako da moguće da je to opredelo kolege iz inspekcije da se odluče za ovakvu meru. Međutim, ta mera nije najbolja i potrebno je, naravno, ukoliko postoje uslovi, uvek insistirati na tome da se životinje, uginule životinje ili eutanazirane, odnesu na preradu u kafileriju. To je ono od 2015. i do 2015. Je li tako to što da, smo pričali? Da, tako je, tako e, je. Dobro, tako je. Šta može da napadnu ove svinje kada se budu počele da razbijaju? Da se raspadaju. Da, dobro. Najveća opasnost tu generalno jeste od zagađenja podzemnih voda. Znači, to je najrealnija opasnost. Ja sam ne znam tačno od čega su svinje uginule, da li je to u pitanju ova afrička kuga ili nešto drugo. Ali afrička u nekom... kuga, da. AKS, da, kako da, vi zovete. Da. Znači, najveći problem koji može da bude jeste zagađenje podzemnih voda. To je i najveća realna opasnost od sprovođenja ovakve mere, to je zakopavanja životinja, uginulih naročito u tom broju.